potrebno, a da je njoj, ne znam sad tačno da citiram. Pa dobro, njoj je očigledno bilo potrebno čim je to uradila, ali tako? Pa dobro, svako treba da radi na sebi. Kako i fizički, tako i mentalno. Nadam se a nisi toliko pisala? Nadam se da je naučila ovaj, i glavne gradove usput. Treba raditi na sebi. Sviđa mi se, promenila sam Vuka mišljenje. Karadžić i to isto. Pozdrav za Vuka Karadžić, je Tršić. Pošto pominješ glavne gradove. Da. Ali, treba raditi na sebi, u svakom smislu. Ali spomenula je, Aneli, da si ti zvala istu tu doktorku, da si htjela i ti nešto na sebi da uradiš. Jesam, ja sam se čula sa doktorkom oko neke male korekcije. Treba 28. da odem. Šta rekla ćeš uraditi? Rekla je da mi ovaj, doktorka nije odgovarala, to nije istina. Mm-hmm. Kako ja idem kod njene ovaj, doktorke, koliko ja znam, Maja Marinković je od te doktorke zaštitno lice, tako da mislim da je suprotno. Vidjet ćemo možda malo samo ovaj, neki tretman na licu, ali ništa sad neću menjati na sebi. Ja mislim da to meni nije potrebno. Ja imam 28 godina i nikad nisam radila botoks još uvek, tako da... Pa nije ti potrebno. Mislim da mi nije potrebno. Tako da, eto, možda nešto malo, ali to će biti nešto neprimetno, tako da, eto. Dobro. 0677300300, da li imamo nekoga na vezi? Halo, dobroveče. Dobroveče, Ana. Dobroveče, ko je sa nama? Kristina, Novi Sad. Kristina, veliki pozdrav, čuli smo se već. Jesmo, jesmo i drago mi je što sam se uključila i pozdravim javno i tvoje kolege iza kamere i divnu publiku i goste i tebe i mogu ti reći pre neki dan si imala predivan komplet ne mogu stati ko je gostovo, izvini me, molim te ali onako ovaj sako sa žuto crnim onako Mića, i mislim pantalone da su bile, ali predivan komplet, mogu ti reći da sam ga poželjala, ali nisam tela ni da te pitam ni gde si kupila, ni nabavila, ni... Javite se na Instagramu, Kristina, sve ću da vam objasnim. Zanimljivi gosti večeras, da li se slažete sa mnom? Šta kažete? Zanimljivi su gosti večeras, jako, da li se slažete? Jeste, večeras su zanimljivi gosti. Jesam rekla da pozdravljam publiku tu u studiju? Da. Rekli ste. E, dobro. Pozdravljaju i oni vas nego su tihi. Svaka i njima čast zajedno sa vama, šta se izražavaju i sve to. Gosti su totalno šarenoliki, znači nikom ne nalikuje, kako da kažem, ne slici. Obično sličan se sličnom raduje, kao što je bilo kad su bile Kačavenda, Aneli i ne znam ko. Iako su se i svađali i lepo pričali i sve, na kraju to, na kraju im nekako, njima je to sve olako svaćeno. I zato i kažem upravo to, to su reality igrači. Jel... Ako mogu tako da se izrazim, baš jedna gledateljka koja je bila neprijatna prema vama i naravno imali ste pravo sve što ste uradili i da spustili slušalice, završili uopšte razgovor koji niste ni počeli. Pa nisam ja ovdje tema, to je jasno svima koji gledaju. Pa znam, naravno, nego hoću da kažem, uglavnom, eto ovaj, sklažem se da koliko su ljudi s onom rečenicom, samo kad ste rekli da ste vi htjeli da unovisite vaš privatni život, vi bi se prijavili u reality. Upravo tako, to sam rekla sinoć i eto ponovit ću još jednom. Ljudi koji su ovde i koje komentarišemo i kojima ja postavljam pitanja, postavljam isključivo zato što su oni pristali da njihov privatan život naplate i da mi smemo da ga komentarišemo. Tako da, ukoliko ja nekad budem odlučila da naplatim svoj privatan život, onda će svako ko bude pozvao imati potpuno pravo da me pita, komentariše negativno ili pozitivno. Eto. Hoćete da popričate možda sa nekim od mojih gosti večeras? E, ovako, prvo bi eto,
pozdravila Jovanu. Dobro večer, jako, pozdrav za vas. Jako mi lepo, Jovana, izgledaš. Hvala puno. Ja sam isto također rekla da nisam ni fan realitija, niti fan neke osobe. Ja sam prosto osoba ili gledalac koji voli da gleda reality show. I onda, bila si mi... Gosto, Bogodio, pričate kao da ste se naduvali. Janjuše! Sram, pa, da to ne opuštaš gledalce, sramota. Janjuše, možda i jesam, nemoj mi zameriti, ali... Daj samo dim jedan, molim te. Ej, veruj mi doma. Nema samo reći. Bravo. Gospođo, ništa loše. Kad može on da bude sarkastičan, budite i vi. Ništa loše nisam mislio, jel me kapirate šta ću da kažem? Kapiram ja vas, znači ali dobro, nećemo to propagirati zato što, eto, znam, šalim se, ja nisim opušteno, tako pričaš. Glas, ovo, nisam ja mislila, ništa loše mislio. Kako da je? Znam, Jovanu pohvalila, Janjuše, ja tebe ja gotivim. Ja tebe gotivim i kogod prati, ovo zna da ja u svakoj emisiji. Ne da se branim, nego prosto realno komentarišem. Znam onako kako sve. To je stvari. Evo, na primjer, upravo, znači, ti si gosti, s tobom mogu. Znači, kad jedna Aneli... naravno, svi su ušli tamo za novac i to je sasvim normalno, ali jedno je ući za neki honorar i uraditi nešto i dobro i ljudima se dese i spontane veze i zaljubiti se, pogotovo kad je neko mlad, ja to sve mogu da razumem, ja ipak imam 50 godina i... Naravno, da se ne merim sa Anitom koja ima 20 ili tako nešto, mislim, to su mi gluposti. Što ne znači da ne bi volao da se zaljubim i neki dobar, ono, hardcore seks, ono. Oooo! Ali, ajde da se šalim. Volite grub seks. Ali, Anel je stvarno... Kada ste zadnji put bili dobro, onako? ...u svom životu sama. Šta si rekao, Janjuše? Rekli ste da volite grub seks, jel' tako? Ne, rekao sam hardcore, volim nekad i nekazan, ali volim nekad, baš ono, kad je to nežno, onda sve zna, vodim ljubav, ali kad je ono baš... Jel' volite sve, gospođo? Šta kažeš? Volite li sve? Pa sad šta smatraš pod sve? Ne moramo da znamo. Kristina, molim vas, ne pitajte ga više ništa vezano za to, molim vas. Znači da, on odmah. To bi to Janjuš, ako se nekad sretnemo, možda u Offenbachu ili u Berlinu, tamo ćemo pričati. Ja volim grubo. Htela sam da kažem... Ok, kažem, svi uđu za novac, potpišu ugovore, svesni su svega šta su potpisali i koliko god dalje Aneli pismena, nepismena, u to ne ulazim, ali i tekako, verovatno se dobro razume u brojke, to joj najbolje ide, bez obzira što ne zna tablicu množenja, ali zna... koliko vrednostnih kartija želi. Ja se izvinjavam, ali evo sad je nešto iz Stuttgarta spomenuo 30.000. Koliko se ja sećam, njena rođena sestra je bila u studiju i rekla da još u ono vreme kada je bila sa Marinkom. Gospodje, možete li to iz početka krenuti da pričate? Ne znam o čemu se radi sad. Dobro, samo polako, mislim, pa se dosta svakiti. Smo tema, ovo, više mi je na umu ovo razvaljivanje u seksu. Dobro, ali nemoj da misliš sad o tome, nećeš me onda ništa razumeti što pričam. Kada ste posljednji put ali imali seks, gospođo? Ajde, gosti mogu da čuju i gledalci, a poslije ćemo se malo šaliti ako Ana dozvoli. Eto, važi, ajde malo dozbiljivo, ovo stvarno nije, ovo je baš... Prešli smo baš onako... Kristina, ja vas slušam, a verujem i svi ostali. Da, Ana, sećam se ja kad je gostovala Sita i pričala je za nekog gospodina Marinka iz Hrvatske s kojim je također bila i naša, ne znam, treće sezone pobednica Iva Grgulić, neki gospodin Marinko iz Hrvatske.
koji je očigledno dobrostojeći i finansijski, šta ja znam. I Sita je, Marinko, mogla bi sada ruku da dam da je rekla da je, pošto Januša optužuju, eto, da nije želeo bebu i šta ja znam, Janjoš je bebu sigurno. Ja, gospođo, verujete li mi sad ovo, koliko se priča o tome, verujete li mi da sam i ja zatrudnio? Evo, veruješ li mi u stomak? Evo, kunem ti se, a nemojte sreće vam više, molim vas, gospođo. Pusti me i Marinka i Pumpi i vi. Možemo li nešto drugo pričati, baš ste lijepo krenuli da pričate o seksu, ovim grubim potezima. Mi koji smo bili s ove strane ekrana, to smo gledali. Tako da ovaj Sita je rekla da je Aneli bila trudna i sa Marinkom i da ga je ucenjivala i da je tada u to vreme tražila 500.000 eura, to je pola miliona, da bi, ne znam, on ćutao ili šta ja znam. A još za vreme i već... Pa gospođa, za pola miliona bi nabio ono u dupe, ono za kuka što se... Januše! Kako zove onaj, ono što se toči goriva? Da li u kolicima, da li invalid, nebitno... Gospođa, šta, pištolj onaj? Znači... S naftom, ne mora benzin. Tako da i te kako sanjeli, razumemo, u novaci se to... Ali ja ne mogu da verujem da to što ona sama iznala... Masiraj me malo, molim. Da, ja ne znam da za to vredi tog novca, pa ja ne znam... Ja ne znam ko, mislim, da je neko spreman da iznese i ono što ga ne pitaju i što se ne... Izdržite još 20 minuta, taman će reklame. Kristina, on nas uopšte ne sluša. Ja sam slušala i pratim, da. Ja vas slušam, nego poremetilo mi se sve, gospođo. Evo, konkretno mi recite nešto. Trebali ste onu informaciju o vama na kraju da kažete. Na kraju izlaganja on se sad zvunio. Da, nemoj, Anjoša, ja ne sumnjam u tebe. Šalimo se malo. Ja vidim da vi mene podržavate i da ste moj ovaj... Jesam, pa to ti kažem. Znači, stvarno, ja tebe podržavam i ja uopšte nisam ironična. Ti isto što znam da razumeš kad sam ironična, kad nisam, to ćeš i čuti verovatno u nastavku mog razgovora i sve. Niste još završili. Eto, htela sam da pitam... Da, rekla sam samo Jovani da je jako lepa... I što kaže, prirodno je sve, da, isto također neću ništa ni da je kritikujem, ni to. Eventualno bi rekla da je isto mogla u realitiju malo manje da priča neke stvari, jer čak i ona je mlada devojka, normalno da je muškarci, momci, mladići požele i da ona možda ima flert sa njima i to. Ali čak i ono što su oni hteli da sačuvaju i da budu džentlmeni, ona je sama pričala. Tako da, eto, Jovanice, to ti malo zameram. Mislim, morala da baš iznosiš takve neke stvari. Jer, znaš kako život i ljudi su i takvi da danas, sutra, nikad ne znaš gde možeš sa kim da se sretneš i sve ti tako mali da prosto ne možeš da veruješ. I, ovaj... Ja da sam nisi trebala da iznosiš neke stvari, ali ti ovo sve ostalo ne zameram, jer to je mladost i da ćeš ako nećeš sada i sve to normalno. Hvala vam. E sad, što se tiče ovaj Uroša, a rećeš mi samo Jovana, posle kad završim sve šta misliš o maloj Stefani i... Čujemo vas. O Stefani i o Aneli, eto, da. A što se tiče Uroša, Uroša, dobroveče. Dobroveče. Mi smo već pričali. Ja sam gospođa koja ti je rekla da vidim u tebi potencijal i da će jednog dana biti nešto od tebe, samo treba ti da stekneš životnog iskustva i malo tako... Ali mislim da si se za kratko vreme previše uzvezdio, ne volim tu reč, ali mislim da ti stvarno jesi. Kažeš da su se neki drugi poprimili na reality, ti si takođe, kao i tvoja reality mama.
I odmah da ti kažem, kada si rekao da si našao momka, ni manje ni više, baš u Austriji, ja mogu da posumnjam da ti je to mama namestila momka, a da ni ne znaš. I čak može biti advokat od njenog bivšeg supruga. advokat od njenog bivšeg supruga, tako da pazi, možda je... Sve je moguće, samo ću ali baba kazati. Ljubomoran to... Sve je moguće. Zato Osmin je lud i sada ne može u Americi, pa je na dresuri Kostanije, mora da bude miran i da čuti, ali ne bi da otkrivam identitet mog momka iz Austrije, pa samo ću to kazati. Pa samim tim što si ovo rekao, ti si se izgojao i kao da si potvrdio moja ovo što ću da kažem. Advokate volim, advokati su super frajeri, tako da... Sve moguće, kazat ćeš jedan put. Aneli, poznaje dosta ljudi, možda me s nekim i upoznala, da vi to ne znate. Pa ja sam je rekao, ali samim tim to što si ti rekao, ti si potvrdio negde moje reči. Ja vično potvrđujem, ja svoje momke više da otkrivam neću. Što sam ih otkrivao, otkrivao sam ih. Krisina, kao... jel imate... Kažite, Ana. Neko još pitanje, možda... Imam, da, imam, Onda, Uroše, znači, čula sam da si išao sa mamom i u Dubaji. Pa nisam baš dok vas stigao. Išao sam do Sarajeva i to... Ali ne bi bilo loše doći. Što da ne? Pa i Anneli ima drugari u Dubaju. Što da ne? Dubaj je jako lijep grad, možda ga i posjetim. Ali nisam išao nikada u Dubaju. Pa šteta, ja mislim da si trebala da ideš sa mamom u Dubaju. Mislim da bi u Dubaju upoznao nekog onako dobrog šejka i da bi šejk odlepio na moju ličnost. Tako da, povišu Janjuša. Naravno, samo što ne bi ti bile dovoljne samo te obrve kao da ti je radila Milena Kačarenda. Mislim, ne znam ko ti je istetonirao obrve. Što ne, meni se obrve jako seksi. Pozdrav za Trepavice 88. Prelepo mi stoje. Pa nisam ja rekla kako ti stoje, rekla sam samo stvarno da... Imam energiju, Arape bi privukla moja energija. Sviđa mi se kako su rađene, ali da bi se primetio neki šejk i to... Da li neću imam dečku u Austriji, ne zanimaju me šejci, ja zaboravim. Pošto nisi, iako si mlad, nisi u tom smislu, nisi ni malo, da kažem, nevin ni naivan, pa te pitam, vrlo dobro me razumeš, da li si spreman, pošto šejk bi ti ponudio i veliku sumu novca, ali da li si ti spreman za 50.000 eura za neke fetiše koje su stvarno... straobalni i ne znam kako bi rekla, to nije horor, to je nešto... Nikad ne bi ja to što vi mislite da i što nudite. Ja nikad nisam bio sa bogatim muškarcima do sada. Sada, Boga mi, ovo je okej. Ja sam uvek bio sa osrednjom klasom, nikad nisam bio sponzoruša i nikad nisam bio materijalista i nikad me nije zanimala lova kod muškaraca. Moji muškarci, oženjeni, slobodni, su uvek bili bez para, tako da... Ali, Boga mi, ovo iz Austrije nije lošo. Krisina! Kažite. Pa da se lagano pozdravljamo kako bi neko još dobio priliku. Evo, samo da pitam još Janjuša. Nemoj, molim. Pite Janjuša da li bi taj petiš od 50 evra. Pusti, on govori kao nemoj, pitajte me, gospođo. Ajde, Janjuša, malo. Ne, oče Janjuš, ja znam da si ti džentlmen i to nećeš ništa o svojoj bivšoj verenici da pričaš loše i sve to, ali ipak bih te pitala, ja znam, mi koji smo gledali s ove strane, ponavljam, videli smo da ona bila nepred prema tebi, kad kaže da ti iz čista mira promeneš samo raspoloženje i prebaceš, sad izvini, ali svi znamo da to nije iz čista mira, tebi se skupljalo, pogotovo posle da nemilog događaja i sve to jasno. Kao da ti nije bila ništa u smislu da je bila samo reality učesnik, znači njeno zanimanje. I što se tiče tih plastičnih operacija što rade mlade devojke, okej, možda nekima treba, nekome radi pouzdanja i šta znam,
A ja mislim da, eto, nekim ženama koje su već u godinama, nekim srednjim, to nisu daleko toga da ja kažem da su stare žene, nisam ja stara sa 50, ali znači već ove koje su prešle 30 i to, a ne znam, uradile su gomilu operacija do neprepoznatljivosti, ja mislim da one to rade da bi, pošto eto, prošlost im se otkriva, same su otkrile i to, pa eto da nekako pokušaju bar da izbjegnu veće osude. Eto, hvala vam lijepo. E, znači, pa jeste, Kristina, idemo na kratku seču, brzo smo nazad tu.